Pa danas redovna kampanja predizborna, doktor Vojislav Šešelj deli knjige, sutra smo u Zaječaru, danas smo u Boru, ujedno tu imamo i štandove za peticiju protiv gej brakova i za pristup novih članova u Srpskoj radikalnoj stranci. Da li će Srpska radikalna stranka nastupiti na lokalnim izborima u Timočkoj Krivojčićkoj Srbiji i gde? Znači, mi imamo lokalne izbore u Majdanpeku, u Boru i u Kladovu i u svim tim, radi se na predaji liste naše Srpske radikalne stranke i tu ćemo samostalno kao i uvek nastupati na tim izborima lokalnim.